Narodni poslanik i član glavnog odbora Srpske napredne stranke Vladimir Đukanović posjetio je opštinski odbor SNS-a u Arilju i koalicione partnere. Došli smo zato što tražimo podršku od građana Arilja da bismo nastavili sa svim onim što smo inače radili do sada i evo, ja mislim da svi od Arilju mogu i da se radi, s obzirom da će uskoro doći autoput do Požege, još bliže ćete biti Beogradu. To je naravno dodatni podstrek za investicije, dodatni podstrek da dođu nove fabrike. Meni je drago i u Ivanjici dok sam bio i ovde kod vas, ovde su ljudi uglavnom svi zaposleni, znači to mi je gotovo da nema nezaposlenosti i nema nikakvog razloga niko ni da odlazi odavde, čak naprotiv ima motiv da se vrati, što mi je milo i na tome ćemo i tekako da radimo. Tako da, eto, došlo malo da popričamo s ljudima, da ih zamolim da ove dve nedelje iskoriste da maksimalno odrade kampanju i da posete svakog birača. Mi smo to inače dali kao zadatak svim našim aktivistima u svim lokalnim samoupravama gde su izbori, da obiđu svakog čoveka, jer ljudi hoće da vas vide, hoće da mu kažete pažnju, hoće na kraju krajeva da vas iskritikuju, brate mili, da iz svoje duše kažu šta misle. Tako da, eto, to je taj razlog i verujem da ćemo 2. juna imati razloga da se radujemo. Đukanović je pozvao sve građane da izađu na izbore u što većem broju i tom prilikom daju svoj glas opciji za koju smatraju da će ispuniti njihova očekivanja.